Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 70. video. Gorane! Šta ima buran? Šta se radi buran? Šta ima buran? Šta se radi buran? Kakav si? Kakav si? Kakav si? Kakav si? Kakav si? Kakav si? Braćo, hvala vam puno, veliki pozdrav, živi bili, da ste mi zdravi, sve kako treba. Ljudi, šaljite Gorane na young.gmc, ubacit ću vas u klip, nema greške da vas ne ubacim u klip, tako da šaljite, evo okačit ću vam mail da znate tačno šta da ukucate i tu možete poslati vaš video i ljubi vas brat, MP4 format, inače da bude ovaj fazon, ne da mi bude ovaj fazon kao za Instagram. Nadam se da su vam se svideli prethodni klipovi, malo sam se podsjetio tih svadbarskih dana kad smo Klempavi ja po ceo dan gledali dagestanske svadbe, razumeš ono? Posle toga sam našao još neke svadbe koje su luda kuća, luda priča, znači defektaši tuku se, obično su to ruske svadbe, razumeš, ne mada i ove naše domaće isto ima par nekih tuča, ali nisam kako se zove, uspeo da nađem na prvu, ne znam što nisam nastavio dalje da tražim, ali nema veze, jebi ga, koga jebe. Braćo, danas sam teo da vam bacim par spikica vezanih za mladenburški jezik, znači opet malo da ponovimo tu lekcijicu, da vas pitam da li vam se sviđaju sinhronizacije, da okačim nekome ko nije gledao sinhronizacije, da li mu se sviđa taj format, naravno i svima vama, da li bi mogo to malo ozbiljnije snimam da kačim na YouTube da traje jedno 10 minuta, ne mora 10, ali barem 5 minuta da ga provučem kroz video, da idem po gradu da to radim, kakva kretenska priča, i znači, setio sam se, pošto sam nešto spavao, ukočio sam se, setio sam se ovih defektaša mojih, kako deko spava, pa eto da spomenemo i to, da se bacimo na tu temu spavanja, verujem da svako vas imao neku, da svako od vas zapravo ima neki svoj fazon spavanja, da li može da zaspi, razumeš, na kamenu, nekome treba, nemam pojma, mrtva tišina i taj neki fazon. A pre nego što krenemo, braćo, idemo da ispoštujemo burazere iz World of Tanks, 1, 2, 3, ćao! Hvala World of Tanks na sponzorisanom videu, vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tenkova. Na raspolaganju imate mnoštvo tenkova, čak njih 550, realistične masivne bitke, predivne mape i istorijske preciznosti. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite protivnike, igra je potpuno besplatna. Podržite mene i WoWs, idite dole na link, skinite igricu i vozi. A šta dobijaš kada klikneš dole na link? Dobijete britanski premium tank Excelsior, 2500 kredita, 7 dana premium akaunta i 3 premium zastrašujuća tenka na korišćenje za 10 borbi. Ništa, braćo, dole idemo na link, podržavate mene i moj kanal, besplatna igrica, što da ne, klik, ćao. Ništa, braćo, to su bili Vovsi, znači tačnije Voci, Vovsi su za brodove, možete da odete, kliknete dole na link, pikate, igrica je besplatna, dobra pričica, svakom bi preporučio, što da ne, direktno pomažite meni i mom kanalu. Braćo, setim se, iskrivio me neki vetar bio kući, pazi, vetar kući, zato što Dasi ima čoru defektašu koji je u teranju, razumeš, bata ide šuri se s mačorima u 5 ujutru, ustajem svako jutro, bacam, razumeš, papuče, ponestalo mi ono oružja kojim gađam mačore, na kraju sam čokoladom gađao mačora, razumeš, pomašim pa pogodim Dasu u glavu, pa krene da ga šuri, razumeš, uvatio prednost dok je izbezumljen, tako da ne mogu više to da podnesem, morat će Dasa da ide na sterilizaciju, mislio sam da ga pustim, da ne bude sterilisan, to bi mi bio prvi mačor koji nije sterilisan, ali ne vredi, to su ovakve rane na nogama, mačke nisu normalne šta rade, znači kad ugrizu s onim otrovnim zubima, kao šarka da te ujela, razumeš, pošto gospodin Dasa noću hoće da baci jebi ga kuknjavu, jao, bukvalno tako jauče, debil, razumeš, u 3 ujutru, Tamara ima lak san, ako je probudi, najeba smo svi u kući, ja uvatim lepo iz druge sobe, otvorim malo prozorče i Dasa može cirkuliše noću, a opet mi je to zajebano što kad izađe upada u frku, mada sad pre neki dan je iznabadao tog crno-belog mačora, crno-beli mačor naš kakav je kao tigar, brate, ima je 3 godine uličnih tuča, razumeš, znači nema pola glave lik, a ovaj moj debil napunio godinu dana pred 2 nedelje, a bije se kao da ima 45 godina, razumeš, znači lud, brate, ide grize za nogu,
šure ga, šuri i on. I da se vrati na temu. I što, zato ostavljam otvoren prozor. I onda neki put kad duva vetara, bilo je ovih dana malo toplo je, ali je duvao vetrić i uvati cug, razumeš, i iskrivi me. Ja se setim, reko, koja si ti, bre, sisa, bre, u stvari si Jimmy, bre, razumeš, bre, jebote. Glava ti moj, glava ljudi, ceo život, znači opisao sam vam opet, evo i slika, da znate kakav je to Terminator u čoveka, znači glava ti je na gajbi svojoj imao sobicu jednu u kojoj su sve stvari iz kuće stajale, znači tu sve, i suši se veš tu i sve, nema grejanja u toj sobi, i glava ti je, brate, tu zabadao, znači nije mogu vamo spava, mnogo mu vruće, razumeš, i svako jutro kad dođem po glavatog, glava spava u gaćama go, znači gore, dole, samo čega, spava go, a unutra kao u ladnjači, razumeš, znači glava ti, otvoren prozor, sve, zima, leto, vidi, nema veze, glava ti spava, druži, ja mu stavim ovako ruku na čelo, on ladan ko leš, brate, razumeš. Ali ništa, to glavatom ne može da bude jer je gorštaka, razumeš, ono. Ja naježim se kad god, pazi, kad je leti, znaš, ono da uvijek postoji neka soba dela dovina, ova njegova soba, ja mislim da je ono leti minus 18, brate, znači glavati je taj lik, znači glavati je baja koji može da spava u najhladnijoj sobi ikada u gaćama, ali najlaganije, razumeš, ono, on je onaj lik što pere kosu, odmah izlazi napolje, razumeš, i to ceo život, ne može mu priroda ništa, druže, zato što je kreten, razumeš, ono, jak je kao majmun. Ja spavam u ono finoj sobici, neka sobna temperatura, može i malo ladnije da bude, a to kad je otvoren prozor i to uvek vata zavrata, razumeš, ono, bijem se sa promajom, brate, ja mislim da mi to najveći neprijatelj. To, eto, neverovatno da ta promaja, kad sam radio u Švajcarskoj, čistim tu neku gajbu, razumeš, preko puta Tine Turner, druže, znaš, koji kraj, ono, odmah do jezera, luda kuća. I ja sad tu, razumeš, metlam, bato, kao Pakistanac, a neki Italijan radi moleraj. Sad, druže, ja u majici, iskrivio me vetar, brate, ja oblačim onu jaknicu, oblačim onaj prsluk i dalje šuri me, razumeš, zato što sam Srbin i to mi u genetici, ošuri me promaja, bato, Italijan Baratelko fura, razumeš, stoji tačno kod štoka vrata, razumeš, ono na otvoru, bije ga kuća 700 kvadrata, udara ga sa svih strana, znači, odavde ga, sapinje ga, razumeš, ali ne vredi Šparta, ono, razumeš, sa onom četkom. Nemaju oni to, bato, nemaju oni ne znaju šta je promaja. On kad da sam mu ja rekao kućo promaja, on bi pao sa merdevina, razumeš, nego ne znaš kako da mu kažeš, kapiraš? On samo kad bi znao da je to promaja, šta, samo mu kažeš promaja, gotovo, njega seče, on odmah ide u bolnicu, razumeš? Ali pošto oni ne znaju, kao i svi ljudi na svetu, šta je promaja, njih boli džoka, oni rade svoj posao, njih bije ko na đerdapu, vetar, ništa, a mi burazeru moj, znači mora u skafanderima da radimo, razumeš, kad je neka velika promaja. Kićin vam je, braćo, znači, isto oštrokondžula jedna, ali on je ona buba švaba, znači, on ne zato što je jak, zato što je, ne znam, ja, nego zato što je buba švaba, razumeš, znači, on je onaj lik koji spava u gaćicama, iste gaće se furaju 2 nedelje, razumeš, spava sa 11 kerova, pošto uvek pokupe neko kera sa ulice i uvek kad dođeš kod njih to je novih 11 kerova. Ovaj istrči, udari ga auto, ovaj pobegne, uvek 11 kerova u kući, naravno ne kupaju se kerovi, ništa, lepa velika kuća, objasnio sam vam punoletstvo kad je bilo sve to super, a štakori, razumeš, od kučića hijene idu vrište, znači ono od bolesti, brate, i čina, kerovi tu gde spavaju, naravno, retko kad spava kod sebe u krevetu, kad uvati, razumeš, la krevetaž, on, brate, legne tamo negde u dnevnu sobu gde kerovi spavaju, a druže, tu se menja njih 11 i on dođe jedan dan u školu, brate, odavde do ovde osip, razumeš, ono, Ser Džora fazon, znači baba Ljubica do baba Ljubice, brate, i to se one masnjare, razumeš, ono, hoće da eksplodira dijamant majonez, razumeš, hoće da eksplodira. Šta je bilo, spavao bata na kerinjaku, razumeš, Crazy Miljan jebi ga, Crazy Miljan je ono dete ulice, razumeš, klasično, krezište, znači ne znam, da ga postaviš ovde sad, brate, ako mu se spava, gasi se. Znači, gasi se, ne može ništa da ga probudi, tu je, on je onaj lik, onaj, samo ručice među noge da stavi, razumeš, i gde god, brate, znači, batu posadiš gde hoćeš, znači, najjače je bio ono, bleje imamo uveče, samo se ugasi, brate, isključi se. Ja isto mogu da spavam ono, ali više volim da se negde namestim i to, ali ako treba se spava na fotelji, spava se na fotelji, ali
kičma trans, on se budi bre, dečko, može trči maraton, razumeš, na razboj da ga stavljaš odmah da ide na takmičenje. Debeli Zuza, vidi druže, znači šta god da smo uzeli, ako mu se spava, znači bata mrtav pijan, pričamo s njim sve vreme, pričamo i čovjek samo ja nastavim da pričam, on se ugasi, bata samo čovjek, razumeš, kreće odmah, lakunjaž, druže, ja hrčem, ali Zuza, znači Zuza, vidi, cerovina se testeriše burazeru, ja ne mogu da spavam pored njega, iako imam san, znači bukvalno nokaut, odmah spavam, nema šanse pored Zuze ako Zuza prvi zaspi. Batagiša, lak san, jebo sam u majku na moru kad smo bili, brate, znači ja sam onaj što se koprca vata u kragne, razumeš, obavija noge, vata, brate, poluge radi, razumeš, ono, kroz san, a on, brate, napet, znoje mu se dlanovi, udara me u sred noći, ja se ničeg ne sećam, druže, meni top, razumeš, ono, meni baš top. Ko još tu, brate, Klempavi je, brate, da, Klempavi je lik koji možda spava 5 sati, brate, kao ne mora ono naš. I kad se probudi je ultra nervozan, znači on je najnervoznija nakaza kad se probudi ujutru, znači ne smiješ ništa da ga pitaš, razumeš, on je taj lik, a ja sam i ovi ostali, čim se probudimo, ono okce, jedno se otvori, odmah kreće jedenje govana, vrištanju smeha, a Klempavom ne smiješ reč da kažeš, kad smo već kod svih tih mojih babuna i te mladenburške priče, brate, sad ću vam reći, kad smo bili zajedno na moru, pa da, Dule, jebote, Dule Slina, da, Dule Slina, on je dečko koji mesečari, brate, to je mnogo loša priča, znaš ti ko je on tripo imao, dečko, lupo je šakama brate, o zid, sve krv ostajala na zidu, razumeš, probudi se, vidi šejtana uveče, nije to mala stvar, druže, kaže, kunem ti se, bato, šejtan. Znači, ja ga vidim i pričali su mi ortaci, kad spavaju s njim, brate, drže blicu upaljen, razumeš, i kuntaju, razumeš, i kad otvore oči, ako čuju da se ovaj probudi, odmah blicu u oči i on se budi. Pre su probali s pričom, a ne vredi s pričom, brate, zato što on ulazi u priču, on spava. Znači, on je isključen, bata, ali on je u priči, kaže, ja ga gledam, brate, on me gleda čovjek kao da je potpuno budan, a on, dečko, vidi galaksija, znači ne zna gde se nalazi, to su zajebane priče, brate, ume neki put da bude agresivan, kaže, Cole se budio, bukvalno, kaže, ja ustajem, brate, a on ovako sedi, kaže, gleda me, druže, gleda me kao da će da me ubije, brate, i šta ga je pitao, beže, jeli, kao idete vi, a mene ne zovete, jebe mi ti sunce, kaže, ovaj buraz, alo, šta ti, Duki, šta ti, a kao idete, a ne zovete me, a? Kaže, daj bre burac, koji ti kurac, jebote, šta, znaš, oni ne zna da ovaj spava, brate, jer to je toliko realno, da ovaj brat, a on kad priča, kaže, brate, ja desi mi se da vidim ljude, kapiraš, vidim bre, brate, čoveka, bre, brate, nije zajebancija, vidim ga, kaže, dešava se da ustane na teraju, šeta, juri on batu to kog je video, kapiraš sa ribom kad spava, znači poluge, gušenje, ne može da sreće, ovaj je isto veliki car, pa zna da se bori s njim, razumeš, ona isto borilačke veštine, neke uvati, bori se, razumeš, sa njim i ispadne, inače, bili smo na moru skoro i čujem ga u toku noći. Šta je babo, bebu, pička, aj čuti bre, budalo, ne znam kako sam uspeo da ga učutim, brate, nisam ni znao do tad da on ima mesečarenje, razumiješ, i onda posle sam rekao, znači, neko ostane upaljeno svetlo u WC-u ili TV, kad je upaljen, tad je dobra priča, ako je mrkli mrak, čao, druže, znači, šetan odmah, momak, ajdemo malo se provozamo ti ja na ringišpilu, razumiješ, nema ništa od spavanja, tako da je loša priča, brate, hoće šejtani da udare, što si bliže Bogu, to su ti, brate, šejtani bliže, oni vataju odmah, čim kreneš se moliš Bogu, čitaš ovo, oni odmah, brate, pali im se lampica, odmah kreću na tebe da te, razumeš, da te ispresavijaju, tako da ima nas razih, ja stvarno kad legnem da kunjam buraziru moj, to sa nasiđima mog, znači koliko puta privodim devojčicu u 2-3 ujutru, razumeš, prođemo kroz dnevnu sobu, džimsi, razumeš, noge ovako muda ispala kroz bokserice, ocijaju od TV-a na mudašca, razumeš, plakanje od smeha, kapiraš, ja imam to na njega, spavam kao top, stvarno, možda me probudiš kad hoćeš, ali
mora malo da se pomučiš, razumiješ, inače ustajem i odmah sam odmoran, nema neke nervoze preterane, razumiješ, tako da ono ustajanje za ekskurziju i to sam bre u razredu doktor bio bre, još ono kad te adrenalin i oni leptirići probude, kad hoćeš ustajem, razumiješ. Braćo, nadam se da imate lepe snove, nadam se da lepo spavate, to je najbitnije, san je najbitnija stvar. Eto, podelio sam vam neka iskustva mojih babuna, javite mi braćo, da li vam se sviđa kako se zove sinhronizacija koju ću raditi, evo sad ću da vam okačim pred kraj, samo mi kako se zove, napišite u komentarima daj snimaj to, kači na YouTube ili sranje, nemoj da kačiš, ljubite čika, ljubi vas brat, šta pričaš be dečku, to je bilo to. Ajde idite na link dole za World of Tanks, skinite igricu obavezno, znači mi mnogo, hvala vam puno braćo za sve. Idemo, zezanje, plakanje, jebanje, Gorane, da jebote, uskoro ide merch, poslaću vam merch, poslaću vam braću da vidite, ajde Gorane. Dragana, evo na Dunavu sam, sad ću da ti upalim kameru, evo sam krenula sam ka sebi, čekaj, sad jesi vidjela, ha? Što je ovo, evo? Šta, matori, ludnica, znači ludnica, trojku sam samice, pošetam po Dunavu, znači lucam kao struja i dalje imam snage, matori, idemo do kraja. Penzija, slikam ove fazane, koji je beše Žarko do ove dvojice, je li ovaj levi ili ovaj desni, čekaj bre. Milisa se upokojio. Čekaj da vidim gdje je Slavko, komšija, mamu ujebem. Jebate kako se promenio ovaj grad, ono ne verujem. A gdje se gasi ovo, jebem te ovo, sam ugasila? Ugasila sam. Mrzim ti ljude, mrzim ljude, sve do jednog čovjeka, mrzim, jednostavno mrzim. A se sećaš kako sam te vodio i kupao cveće? Sećam se. Pa naravno, sad ću isto da te odvedem, ali prvo ti kupim mlijeko, dođite po ljudi. Aha, da, ma znam, ali ne možeš, znaš, teraj njih u pičku materiju, pa ne mogu da idem ja tamo, treba da šetam, da idem da jedem non stop, ne mogu ja to da radim, ubodem jednom viljuškom i završim klop, razumeš? Da li će doći Mirko? A trebalo bi da dođe, čekam ga ispred pošte, ko što je rekao. Da go, a? Znaš kad ću da vam uđem u lokal, Šta gledaš ti tamo, a? Jo, хорошо. Это красивая девочка, просто не крашуз, je ruski. Život napet ko na noši, šta ima gde ste pošli? Bil kome na Šumadija, svaki dan jedem roštilj. A gde su braća? Šta rade braća? Vata me se